iskreno poštovanje u kao. I pitali sad kao pojedinačno za koga misli da iz kuće nema primiljena kao ja sam ova rekla da mu na Đogani nema samo poštovanje, jer prema sebi je kao pisala da bude druga vama sama, i je rekao jako lepa i zgodna i kao nije morala kao to da uradi, mogla da ima koga ona hoće, kao ne moš ni morala da bude sa sobom. Znate, imaš koga ti hoće. Ovo samo i svi komentari, i svi ono, pa naravno, Bože moj, kao, ajde. Samo obratiš pažnju ko komentariše, neko se odgovorio. Ej, ali, slušaj, kao, i svi, jedan se otego, drugi se protego, ovo ne je lepa i zgodna, ona će kao, pa mi ćemo kao opozorno da bude sve nije. Kenja mu se, majke. Ne. Mm-hmm.